kao što i sama sam naslov kaže, moj grad, grad budućnosti. Budućnost ovog grada su tih 15.500 dece i sva ostala deca ovoga grada. Oni će učiniti da on bude i bezbedniji, i sigurniji i lepši nego što je to sada, ja sam siguran. A naše je da im obezbedimo da oni u ovom trenutku budu sigurni, bezbedni u našoj ustanovi. Neprecenjivo je iskustvo na crtežima videti očima dece, sliku i priliku Novog Sada u nekom budućem periodu. Deca, kao najiskreniji kritičari, imaju zapažanja koja nama odrastima slučajno ili namjerno promiču, a kroz njihovu kreativnost možemo mnogo toga da saznamo, naučimo i utičemo na neke stvari.